pristupni fondovi Evropske unije, dakle oni fondovi koje mi možemo koristiti, evo već sada potpisujući ugovor o stabilizaciji i pridruživanju, se usmeravaju iznad svega u one oblasti u koje država najčešće nema dovoljno novca da ih usmeri, u zdravstvo, u sudstvo, u bolji rad, efikasniji rad policije, u obuku profesora, dakle u obrazovanje. I mi nemamo u državi na raspolaganju 1-2 milijarde evra. Priroda ne može da ih napravi u tako kratkom vremenu koje bismo odmah mogli da uložimo u ove oblasti. I zbog toga imamo onda oslobođena sredstva za gradnju puteva, za investicije u infrastrukturu. To je toliko važno, to je toliko veliko životno pitanje, da uopšte ne mogu da razumem neke ljude u Srbiji koji donose odluke o tome da li Srbija ide u Evropu ili ne, da dovode u pitanje nešto toliko značajno. Dakle, mi nikada nećemo imati, ne nikada, mi narednih 10 godina nećemo imati 1 ili 2 milijarde evra da uložimo u obučavanje naših sudija, u obučavanje profesora, u nastave za učitelje, u podizanje bezbednosti u školama, dakle ovakve projekte kao što je video nadzor u školama, u borbu protiv narkomanije, u prevenciju narkomanije, u podizanje našeg zdravstvenog sistema. To je dakle pitanje stvarnog života.